I dobro jutro ljudi, kako ste? Nadam se da ste dobro. U videu za danas, kao možete da čitete ovdje dole, imamo 24 sata sa mnom, a day with me, dan sa mnom, kako god želite to da zovete. Počinjem dan u auto i kao sam rekla na prošlog vlog, mene da snimam i da budem u auto, ne ide mi zajedno, pošto nemam koncentracija. Kao da vozim, bukvalno ovdje mene samo fale dole, ovdje pedali. Idemo sad u španska ambasada. Zašto? Danas idemo da registrujemo brak. Yes, ja mnogo sam srećan. Rano je, ali nije samo da je rano, ok, to kad mora da se ustave pa ustanemo, nije problem, mora da se radi, mora da se savršava stvari. Što je rano pa je dosta hladno i nisam se navikla, nisam zrano stala vučem, izlazim, hladno mi je i samo to nekako bilo mi je bolje u krevet, majke mi. Ali eto, mora da se izlazi, mora da se radi, ali sad će da mi treba nekoliko vremena da se naviknem na hladno vreme. Nekoliko dana. 2 hours later. I dragi moji, završili smo u ambasadu, sve je bilo dobro, ali jel možete da verujete da su nama radili kao intervju, kao da oni proveri da li ja i Uroš stvarno se volimo, kao da li smo zajedno, da li Uroš nije se oženio sa mnom samo zbog papire da bude Španac. Brate, za malo da me uhvate, to je bio moj plan, brate. Teo sam da budem Španac, ali naučio sam sve kad smo se upoznali, kako ti se zovu Keva i Ćale. Sve si naučio, hvala Bogu. Ne, stvarno, ali zanimljivo mi je to, pogotovo uđem tamo, vidim slika od car Felipe. Nije car, kralj. Pa car i kralj nije isto? Nije. Kako ne? Pa lepo. Car je imperator, kao car, he's one level up. Stvarno? A king, ovaj king, on je kralj. Nisam imala pojma. Aj, ljudi, stigli smo kući. Uroš je imao za doručak, kako ovo se zove? Ja zmezao ga. A zmejem ako se setim kako se zove. Paprika punjena. Opa! Znači, nije ni 12. Nije ni 12, bukvalno sad je 12. Sad, bukvalno. Pa ja sam završio, evo, jeo sam. 12. Uroš jede paprika punjena. Kad je toliko rano, ja ne mogu da jedem uopšte, kao smeta mi. Isto, na primjer, obožavam Coca-Colu, ali ja ne mogu da pijem Coca-Colu u 9 ujutru ili u 10 ujutru. Ne mogu, kao nekako, boli me stomak, kao. I sad ću ja da jedem. Danas nema te lepe doručke koje ja stavljam na Instagram ovako, influencerski, danas nema to. Hleb sa buter koji čekam da se raspodi. Da se utopi. Utopi, da se drown. Ma odakle si ti, iz Zagreba, brat. Kulturne, postoje moji drugari iz Zadruga. Iz Zagreba, molim te. Što je najgore, mislim da se tako i na srpskom kaže, da utopljenik, da se utopi, da se drown. Pa onda kad tako se kaže, zašto me kritikuješ? Pa dobro, to je malo arhaično, to je. Gde si, srce? Kako ide? Ja hoću samo da kažem da nije sad ja da sam uzeo Jenny da snimam kako čisti, nego nama uskoro dolazi ljudi da nam gledaju, pošto ćemo, ne smijem da kažem da ćemo da renoviramo kupatilo. Pošto ćemo da renoviramo kupatilo i onda sad dolaze ljudi to tako malo da ne znam, premere, da vide, da mi pitamo za ideje, a Jenny onda uzela da čisti. Ja isto čistim. Ali da bude, da sad izgleda samo čistim kad dolazi neko. Ne, nego da bude sad ono savršeno, jer će da gledaju svaki korak, će da tamo da vide da i onda Jenny to smara kad nije savršeno. Ja mogu kažem da sam ja prao sudove i sredio dnevnu sobu i namestio krevet, a u ovaj deo ne ulazim jer Jenny kaže da ja to ne znam da čistim i onda ja ne diram. Tako je, ja kako si naučio. Naučio sam sve, eto jedan dan u životu Jenny i ja ću da se javim. To je to, odo ja da perem sudove, ali neću to da snimam. Ok, sve je dovoljno čisto da mogu da se pustim i da idem da jedem. Eto, gledajte posljednji put ovako
kupatilo, pošto ja se nadam da uskoro će da krene renoviranje. Svakako mislim da ću da napravim vlog kad to bude bilo, iako i kada pa vam treba, nemam pojma, kao savjet, ideje ili šta, pa jedemo, naručili smo hranu, pošto ja nešto koje mnogo merzim je kad dolaze ljudi i onda stan miriše na hrana, kad kuvaš i to. Onda naručili smo neku hranicu, naručili smo mek. Hello ljudi, evo spremam se ja da idem da spavam. Danas nije bilo iskreno neki ovako zanimljiv dan. Ne znam da li sam vam pričala, mislim, da, pričala sam. Da spremamo uskoro da imamo renovacije kupatila i onda danas su došli da gledaju kupatilo, da vidimo koje ideje imamo i nadam se da to će da bude uskoro. Onda, eto, bukvalno, vidjeli ste kad sam čistila, bukvalno malo sam odmorila, došli su ljudi da vide kupatilo i ljudi, to je to, znači, to je bilo sve od danas. Onda ja iskreno sam planirala, ja sam iskreno planirala da ovo bude 24 sata sa mnom, pošto sam mislila da dan će da bude nekako zanimljivije, ali ne, baš je bilo neke bez veze, ništa nisam uradila. Pa onda, pošto sutra će da bude nekako bolji dan i zanimljivije i šta god, pa onda ću da snimam isto i sutra i da imamo 2 dana zajedno, da vidite pa je to kako jedan dan ovako kućna varijanta. I sutra kad imamo jedan event, imam jedan event, idem da se vidim idem da se vidim sa drugaricom, pa eto, imat ćemo neke akcije. Dobro jutro, dragi moji. Kako ste? Nadam se da Uroš je otišao. Snima danas štoperica. Pa, eto. Danas idemo sad da se vidimo sa Jelenom. Poslije se vratimo kući, jedemo nešto ili ne znam da li ću da jedem sa Jelenom, to ne znam. I idemo na event. I ljudi, vidite sa kim sam posle 30 godine. Moja djeca. Posle koliko? Posle jedno 5 mjeseci, ja mislim. Ne, Ti si bila na odmoru, ja sam bila 2 puta. Bože. Napada nas pčela. Nisu prošli 5 mjeseci, nego možda 2 ili 3. 2-3 godine. 2-3 godine. Došli smo ovdje da malo pričamo, da pijemo nešto i da uživamo, pošto stvarno nismo se vidjeli dugo. Došli smo u jedno mjesto gdje je specijalitet sutlijaš. Sutlijaš, dobro Ima dosta ukuse. Jelena je uzela pistač i ja sam uzela kokos. Ali ovo je neki Rafaelo. Jeste. Zanimljivo. Hoćemo da probamo? Hoćemo da probamo, aj probaj. Da mi kažeš kako to. Onako gusto je. Onako je kremasto, što bi se reklo. Njam. Je dobro? Baš je lijepo. Jo ljudi, ja sam stigla kući i toliko je hladno. Ali toliko hladno, pošto napolje je hladno već,
pa radijatori dalje ne rade i stvarno osjeća se. Danas je prvi put da stavljam duge pantalone kao pidžama. I evo ljudi, spremna sam. Look. Nosim blazer iz Zare, top Adidas, neke helanke i patikice Adidas i rosa torbica od Guess. I na kraju moram da kažem da šminka nije loše uopšte. Baš sam ponosna na to što sam radila. I ljudi, sad sam stigla kući, bilo je prelepo. Nisam snimila ništa, pošto stvarno niko nije bilo sa kamerom. Svi su se slikali to, ali niko nije snimio ništa, pa malo mi je bilo iskreno blam da izvadim kameru. Idem sad da se tuširam, da skinem šminku. Mnogo mi je žao. Ne želim da ga skinem, jer vam se dešava da ponekad osjetite ovako da ste lepi, da ste ovako, ova šminka, na primjer, mene je prelepa i neću da je skinem, pošto mi je mnogo lepa. Zašto moram da skinem šminku? Tužna sam mnogo. Idem da skinem ovo, da se tuširam, da perem kosu, pošto imam 300 kila gel. Vidimo se za neko vreme. I čao ljudi. I eto, tuširala sam se, oprala sam kosu i sad idem da spavam. I ništa ljudi, hvala što ste gledali. Nadam se da je bilo zanimljivo. I ništa, mi se vidimo u sljedeće video. Stavite na komentare šta vi vole, šta hoćete da gledate. I ja ću da se trudim da to snimam sa vas. Ok ljudi, ovo je mali ekstra. Ali idem sad u jedan event i mislila sam kao sa što da ne da snimam. Onda ćete da imate, pa eto, još minut i nešto, 2 minuta od event od Vivo. I sad ćete da vidite kako to izgleda i to je to. Eto, malo ekstra content sa ovaj vlog, što da ne. Da kažem ovo da se ne iznenadite kao šta je sad ovo koji dan, da rekla si 2 dana, bla bla. Neka, ovo samo ekstra. I ljudi moji, smo došli u jedan prelep event, jedan lansiranje novog telefona koji sam sigurna da kad ga vidite, kad ga probajte, sad ćete sigurno da se oduševite, isto kao sam se ja oduševila. Javi se. Moram da vam pokažem my new phone kojeg sam oduševljena i danas je lansiranje taj telefon. Moram da kažem da sam presrećna pošto sam imala priliku da probam između berbe ljudi i stvarno i event izgleda ludilo. Uki sa mnom na event. Ćao, da, evo imao sam vremena pa sam došao malo, uživam sa Jenny i Redi. To da ne. Da mi izvede žena negdje. To da ne. To ću ja vama neko da objasnim. Pevala je Anđa, prelepo, bila sam negdje ovdje, neki ovako kratak snimak da vidite kako je lepo bilo. I sad ćemo da jedemo. Ljubimo vas! Evo ljudi, evo ova ukusna hrana. I ljudi, evo nas. Uki se parkira. Stigli smo kući. Sve je bilo toliko lepo, toliko nam je bilo fino, lepo. Prvi put da ostajem više od sat vremena u event. Stvarno mi je bilo mnogo lepo. I ništa, sad idemo kući i evo, samo sam htjela da dodam još jedan, pa eto, deo od dana i da možete da uživajte i da vidite pa kako izgleda jedan event. Super si parkirao. Kako ti je bilo? Je ti je bilo lepo? A bilo mi je divno, da. Mene je bilo baš lepo i mene je mnogo drago da si došla. Jer mi je ovo jedan od prvih eventova. Ovo ti je prvi, ne jedan od, nego prvi. Prvi event. Znate, šulja, sako. Baš si lep, čekaj da te snimim. Outfit. Vidi kako si se lepo spremio. Nisam loša.
Nisi Eto, ti loš. si elegantniji od mene. Dobar je outfit, ali ovdje ima nešto što mi više privlači oko. Šta? Šta? Tan, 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 tan. To je ja. Ma šta? Aj. Ćao. Ćao.